U prošli petak je uručena pomoć vredna više od 3 miliona dinara za škole na severu Kosova i Metohije. Ima se utisak kao da se na severu mnogo lakše živi nego u enklavama. Međutim, činjenica da zbog svih političkih i bezbednostnih problema na Kosovu malo privrede radi, da su ljudi uglavnom ili u državnom sistemu ili su zemljoradnici, objašnjava da u stvari mogućnosti za zaradu i za neka velika ulaganja nema. Zbog toga je grad Beograd i Gradska fondacija za pomoć deci i mladima Gnezdo kupila školsku opremu, i to od donacija, ne od gradskih para, za nekoliko škola na severu Kosova i Metohije. Direktorka fondacije Gnezdo, Tanja Popović, je moja gošća jutros. Dobro jutro, hvala što ste tu. I da kažem da smo u stvari bili zajedno na Kosovu, da je Studio B, da sam ja sa još nekoliko medija bila sa vama i da je utisak da smo bili vrlo dobro dočekani. Pre svega, dobro jutro vamo, Sanja, i dobro jutro svim gledalcima. Tako je, vi ste član upravnog odbora. Zajedno smo bili na Kosovo i Metohije i uručili smo... Pre svega, želim da kažem da je načelnik školske uprave kontaktirao Fondaciju Gnezdo i u toku našeg razgovora sam saznala šta im treba u školama. To su bile đačke klupe, đačke stolice, klavir i laptopovi. I otišli smo u petak da uručimo poklone našim mališanima. Zaista su nas dočekali fenomenalno, deca su divna i bilo je zaista jedno prelepo iskustvo i nastavit ćemo da pomožemo Kosovu i Metohiji i našoj deci dole. Kao što je Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, prošle godine pokrenuo akciju u Beogradu da svako dete od 1. do 4. razreda ima besplatan tablet i karticu za Wi-Fi. Mi smo želeli to da imaju deca naša sa Kosova i Metohije, jer zaista ne razlikujemo decu koja žive u Beogradu ili u Leposaviću, to nije važno. Važno je da svako dete bude srećno i nasmejano. Također smo, Sanja, kao što znate, obišli dole i dve zgrade koje je grad Beograd donirao u Kosovskoj Mitrovici za izbegla lica. Tu je pre dve godine gospodin Goran Vesić položio kamen temeljac i obišli smo te dve zgrade i također je grad Beograd poklonio, uručio donaciju i dečijeg igrališta koje zaista izgleda kao svako drugo igralište u Beogradu. Također i naša komunalna preduzeća pomažu isto dole ljudima našim sa Kosova i Metohije i naša vozila smo poklonili iz gradskih preduzeća Kosovskoj Mitrovici. I naravno i našu decu, 2015. sam ih ja dočekala, koja dolazi sa Kosova i Metohije, i obišli smo, bili su i na ručku sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem tad, obišli su i Zološki vrt, i tu saradnju sa Kosovskom Mitrovicom i sa Kosovom Metohijom ćemo nastaviti. Kao što vidite, lepo sarađujemo i pomagat ćemo i dalje jedni drugim. Ono što je nekako bio utisak svih jeste da je Srbima i na Kosovu i Metohiji jako važno prisustvo, podrška, razgovor, da pokažemo da smo tu. Ali pre nego što se vratimo na Kosovo, podsjetit ću na to kako je nastala Fondacija Gnezdo. Dakle, 2. oktobra prošle godine dve devojčice, od ukupno troje dece koje je čuvala samohrana majka, su se udavile, nastradale su u kupatilu, bile su same jer im je majka bila na poslu. Dan posle tog događaja u ovom studiju nastala je ideja da bude formirana Fondacija Gnezdo. Nekih 8 meseci kasnije mnogo je akcija, odmah po osnivanju desio se, nažalost, i zemljotres u Hrvatskoj. Šta ste sve, Tanja, do sada uradili? Šta smo uradili zajedno? Uradili smo zajedno, znači, to su onaj zemljotres koji je pogodio Majske Poljane, odnosno Glinu. Tu smo 5 kuća za porodice treba da sagradimo i to ćemo, nadam se, Sanja, zajedno ići sa zamenikom gradonačelnika kada to bude bilo gotovo. Mislim da će to biti u junu, julu gotovo, da obiđemo i to. Tu smo 5 porodica, sagradili smo 5 kuće, ćemo sagraditi, 2 kuće u Surčinu za porodicu Jelić, za porodicu Nikoline Jelić i Bulović, sa 9 dece Nikolina Jelić i Bulović sa 4 dece. Evo sad ovo za Kosovo i Metohiju, decu smo dole našu obradovali.
I zaista dosta akcije, jer je ovo, kako ste rekli, osnovano u novembru mesecu. I želim ovim putem da se zahvalim svim članovima Upravnog odbora, to nikako da kažem, jer su zaista, svi se brzo odazovu sednicama, što je jako bitno za rad fondacije. I želim ovim putem, što nikada to nisam uradila, da se zahvalim volonterima. Volonterima koji pomažu fondaciji. To su zaista 4 predivne devojke koje pomažu i ovim putem želim i njima da se zahvalim. Ova fondacija je zaista, zahvaljujući upravnom odboru, volonterima, naravno velika pomoć koju nam pruža i zamenik gradonačelnika, jer nekako uvek kada nam treba novci da nam pomognu i donatori, uvek se tu gospodin Vesić nađe da nam pomogne. Samo da objasnimo, dakle, da ova fondacija Gnezdo ne troši gradski novac, dakle da je ona samo posrednik između onih koji imaju, onih koji su donatori i onih kojima je pomoć potrebna. I ono što je jako važno isto da naglasimo, pošto vidim da je to odmah izazvalo neke reakcije, aha, upravni odbor, mi koji smo u upravnom odboru ni dinar za to ne dobijamo, ni za šta. Tako je, ni za flašicu vode, dakle, a kamoli neke nadoknade. Ne samo upravni odbor, ni vi, ni ja, ni naravno ovi volonteri, svi zaista rade da pomognemo drugim ljudima koje je ta pomoć potrebna. Zaista smo nekako, svi smo složni i svi imamo jedan cilj, da svako dete bude nasmejano, srećno, kao svaka druga deca, kao što sam to rekla. Znači, mi smo želeli ovim putem i u Kosovo i Metohiju da odemo i zaista donacija 3 miliona nije ni mala i ovim putem želim da se zahvalim svim odgovornim kompanijama koji su se uključile u rad fondacije i ovim putem da pozovem druge dobre ljude, odgovorne kompanije da nam se pridruže, jer zaista naše malo nekome znači mnogo, a mi ćemo zaista lepše da se osjećamo. Evo, Sanja, vi znate kad smo bili dole, kad vidite onu decu nasmenu što smo im pomogli, zaista ništa lepše nema. Moram da kažem da smo obišli i manastir Banjska i mi ćemo zaista da gledamo koliko god možemo da pomognemo. Čak ako bude bilo potrebe, to ćemo da vidimo i manastiru kao fondacija Gnezdo, dole Banjska, koje je predivno bilo i zaista su nas i dole divno dočekali. Svuda zaista, da. Beograd svi vide kao uzdanicu i kao podršku u teškoj situaciji. Da samo kažemo sada kada korona prolazi da je fondacija Gnezdo pomogla Mariji i Lazaru Zemuncima, našim mladim koji su ostali studentkinje i učenik, brat i sestra, kojima su svi umrli od korone. To su slučajevi za koje ne znamo dovoljno, dakle, i oba roditelja, i baba i dede koji su ostali potpuno sami. Stvari, njihov grad je stao iza njih. Šta je plan za dalje, Tanja? Dalje, pa mi ćemo nastaviti da ljudi koji nam se obrate za pomoć, da pokušamo da nađemo, naravno, donacije i da im pomognemo. Negde sam razmišljala da neki, možda i humanitarni koncert napravimo na Tašmajdanu sa našim poznatim estradnim umetnicima. Imate mnogo pevača, recimo, u upravnom odboru. Ima, tako je, mnogo pevača. Ima zaista i u drugih kolega koji nisu, odnosno njihovi kolega koji nisu u upravnom odboru, koji žele da pomognu. Tako da ćemo videti za taj humanitarni koncert, da vidimo da pomognemo i na taj način. Na taj način da se uključe naše poznati pevači, da i tim putem pomognemo našim ljudima koja je ta pomoć potrebna. Imamo zaista dosta mailova i moram da kažem da posle Kosova i Metohije su nam poslali ljudi neki kojima je pomoć potrebna dole porodici. Mislim da je sad, da ne pogrešim, izvečana porodica koja je zatražila za pomoć. Tako da ćemo videti zaista, i evo sad smo, naravno imamo pregovori sa nekim kompanijama koje žele da pomognu, tako da ćemo to da se uključimo i u dalje te akcije kome je pomoć potrebna. Za 8 dana je slava grada Beograda. Vi ste pozvali decu sa Kosova i Metohije da dođu na gradsku slavu. Da li to znači da ćete im organizovati taj dolazak? Deca sa Kosova i Metohije će doći 1. juna. 1. juna mi ćemo sa njima obilaziti grad zajedno, zamenik gradonačelnika, ja i članovi upravnog odbora. Obići ćemo 1. juna i oni su 2. juna kod nas za slavu sa svojim direktorima škola i sa divnim onim ljudima koji su nas dočekali, moram i njih spomenem, predsednike opština sa Kosova i Metohije, tako i njih smo pozvali, tako da ih jedva čekam da dođu 1. i da sa njima provedemo ta 2 dana u Beogradu. Bilo je pitanje i da li može Fondacija Gnezdo da ode u enklave koje su južno od Ibra. To je prilično komplikovano s obzirom na mogućnost da se prenese
bilo šta od pomoći, ali prosto da imate u vidu, je li moguće da razmišljamo i o tome? Naravno, svaki zahtev, to ćemo vidjeti da razmatramo i da vidimo da pomognemo. Javite se, naravno, Fondacija Mreža ima dostupne i platforme na društvenim mrežama. Mnogo hvala, Tanja, što ste bili jutro sa nama. Ako ne pre, vidimo se za gradsku slavu kada ćemo eto te posebno važne goste da dočekamo u Beogradu. Hvala vam, Sanja. Tanja Popović, direktorka Fondacije za decu i mlade grada Beograda Gnezdo, koja je, rekao smo, posrednik između onih koji mogu da pomognu i onih kojima je pomoć potrebna. Kojih će biti više, zavisi od savesti svih nas. U nastavku